Edo, sad ćemo da mi pokažeš harmoniku. Sve ću ti pokaži. Da, i verige, ali imam još jedno pitanje. Kaži. Može li Činiglavci da budu ponovo kao nekad? Ne. Teško. Teško, jer mladi ljudi ne smatraju. Ja čuvam Vršalicu. Mađarsku Vršalicu, Mavag. Se zove. Čuvam da im pokažem kako se dolazilo do zrno. Njih ne interesuje, to neće ne pogledaju. Imate li naslednik? Nemam muškarca, imam dve ćerke. Gde su? Ne poštuju me, u grad, građanci. Da sam i pare da kupe stanove, da ne dolaze ovde. Ne da ne dolaze, nego da dolaze da me čuvaju. A u Pirotu su? Ne dolaze u Pirotu. Obe. I ne dolaze? Jedna ne dolazi, jedna dolazi, ali nema vreme. Imaju si obaveze? Imaju obaveze. Unuci imaš li? A? Unuke imate li? Imam dve unuci, jednog unuka imam. Pa jesi ih viđao nekad? Za njega nema komad ovde u Pirot i traži hleb u Beograd, pa sad je otišao i u Umku, tamo prema Obrenovac. Da mi ponoviš, ima li nade za Činiglavce? Nema golema rata, to mnogo vreme treba da prođe. Nema narod? Napušteno je, ama neće ni vrčaju. I gde da se vrati kad nema tamo ni plug, ni razvijene kuće. Meni je kuća gore razvijena. I niko ne odgovara za to. Niti pa smem da tužim krivca. Ima... Ako ga tužim, ima da je i ovo da razvije. Da, ima Beograđani neki se vraćaju. A? Iz Beograd su se vratili neki. Samo dođu da vide i naš ponovo begaju. Ajde da vidimo verige i harmonike i ovo. Ajde. Harmonici su mi gore na sprat. Dobro. Može da snesemo ih, šta ti ja znam.